glina, metal, gvožđe, glina, tkanina, ni ovo nije vuna, ni ovo. Razboj! Razboj ne služi za pravljenje razbojnika, nego ćilim. Ne služi ni da pravi razvod, ni razdor. Na njemu se tka. To znači da se pravi tkanina od koje se posle može napraviti što god ti padne na pamet. Na razboju se prepliću dva sistema niti. Evo, vidite ovde. Osnova i potka. Kad se osnova i potka različito ukrštaju, nastaju tkanine različitih šara i izgleda. Na principu na kojem radi stari ručni razboj, radi velike fabričke mašine za tkanje koji proizvode hiljade metara materijala. Čini mi se da je razboj jednako spretan kao i kakav razbojnik. Da ponekad nemam želju da pogrickam tkaninu, rado bih se obrobao kao tkač. To zvuči baš dramatično. Tkač. Ništa od ovoga ne liči na grebenu. Šta više, mekano je. Ništa ne grebe, ne greje i nema zube. Njuškanje se nastavlja. Glina, metal, gvožđe, glina, tkanina, ni ovo nije vuna, ni ovo.